Vremenske prilike ove godine pogodovale su voćarima koji imaju zasade jabuka. U pirotskom okrugu belži se veliki rod, pričemu i kvalitet plodova na visokom nivou. Plodovi jabuka spadaju u grupu manje osetljivog voća za čuvanje. Ipak bolje se čekati da plod malo sazre, da ne bude baš onako u potpunosti prezreo, nego da ima taj neki između poluzrelog i poluzelenog stanja. Za čuvanje su najpogodniji plodovi sorti jabuka... Zlatni Delišes, imamo Jonatan, Majdred, Mucu, Gloster, Granny Smith, tu takođe imamo i Jona Gold, Melrose je takođe kod nas dosta zastupljen i slično. Važno je ispoštovati neke principe. Svi oni koji imaju veće količine jabuka, viškove bi trebalo da skladište u hladnjačama. Za dugotrajno čuvanje jabuka važno je da se temperatura plodova po unošenju u hladnjačama, u komorama, što brže snizi. Plodovi jabuka za čuvanje, odnosno za držanje 4 dana na 20°C, kao što je to bio slučaj do juče, skraćuju mogućnost čuvanja čak za mesec dana. Za čuvanje jabuka u hladnjačama preporučuju se temperature od 0 do 5 stepena Celzijusa, zavisno od sorte, agrotehnike, takođe tu je i realno u pitanju i tako dalje. Od sorti jabuka u Pirotskom kraju najzastupljeniji su Zlatni Delišes, Jonatanija i Dared.